Nemoguće. Dobro večer. Dobro večer, kako ste? Jeste vi Sam? Da, ja. Što želite? Hej ti! Seme! Daj si dobro seme. Ni informacija mi. Kristi! Kristi! O Bože! Šta se desilo? Napao nas je demon. Idem po knjigu Senke. Hvala ti, Kristi. Mnogo ti hvala. Našla sam o tom demonu podatku. Ovaj demon se zove Baltazar i demon je višeg ranga. Ubija veštice da bi im oduzeo moć. Ovdje piše napitak za njegovo uništenje i treba će nam deo njegovog tkiva. Idem ja probam ko starešinu što oni znaju. Ti si mi jedini brat, ti si mi sve na svetu i samo tebi imam. I zato ćemo zajedno uspjeti da se izborimo protiv zla. Hajde zajedno da napravimo taj napitak. Prokletna Kristi. Trebao sam da računam na nju. Imamo rješenje za nju. Da, gospodar, šta želite? Seme, kako ti ide traganje? Evo, još tragam. Kako ide tebi napitak? Skoro gotov, fali nam samo još deo njegovog tkiva. Hej, našli smo ga. Hajdemo brzo kod njega. Šta je bilo? Šta si videla? Moramo nazad kući. Kristi je besmrtna. Jedini način da se ubije je otrov crnosvitaca, a to je tvoj zadatak, a ja ću se pobrinuti za ovo dvoje. A sad ćemo da ih sačekamo. Van!
Njao! Nemoj! Brzo! Hajde! Treba će ti mesa. Imamo napitak. Samo nas treba da ga nađemo. Evo ga, hajdemo. Uspjeli smo! Bravo! Sneslo. Ubili smo demona! Baš se raduje. To! Hajdemo sada.